napoj svalno. Opet pada mrak, šta je ovo Bog? Sam pada mrak, ne mogu kad izaći napolje. Nikolić, imaš krevet? O daj brate, ostavlja mi dva odjednom, koji kurac. Koji ti je? Koji ti je vrog? Koji ti pimpek? Marko, bilo se vozio na pimpeku? Gdje što da? Samo pa neći po tamo. Druže, to je pimpek. Šta ti pratiš konj jedan? Zašto mi stavi hvala? Šta ti Nikolić gledaš Castle Build? Jel? Evo. Nikoliću. Mrak! To je posle do mene, Gorane. Niko će Ahmetlika. Nisam rasmetka, nego mi je mikrofon sistem. Jel to gledaš Kiralesov Castle Build? Let's build castle, no. Taj castle nikad nije završio, odmah ću ti reći, tako da džaba gledaš. Ma nisam ni hotel gledao, sam Nije nikad ni završio. to nije izvršio. Otkud zna, zato što je ogromno možda. Jebim, A nije on budala ko ja da pravi ogromne dvorce. no. Prosto sam slučajno mlijeko po mišu. Napravit ću ti ja Nikolić dvorac ako hoćeš. A ne idem niko pravi, već sam jedan. Ja brate, pusti ga. Aj probaj sam ali svoje glave da praviš. To je najlakše brate, ja ne znam šta slike brate. Probaj da ne gledaš video od slike brate nego da praviš sam. Kabum. Kome je to puko? Meni nije Nakon. ništa. To problem što ja ne znam šta napraviti. Nikolić, killni ga. Gdje on povije? Sad će lomača family da ga Eto pojede. jednog, Daj ga, eto jednog zombija. skini ga. Njama, njama. Ubio sam ga ja. A njema. Eno ga. Jebo, maj šta trči ovak? Poškuć. One heart. Oni kad usteka ovako, sada kad treba tuć nekoga. Te što ti ušteka, majko? I men. Druže, stane sve, pa nenom se sve stvori okolo. Jebi ga onda, ako nisi ti rad. Ja ću igrat, ti sam rekao da neću, ali je stvarno što... Ne vere... Ne... Do... Rama. Strajk. Ovo ne zdravo. Zasadnji kripta, malo je to ne. Ma kak se? Nikolić, creeper iza tebe, bude li ti puko? Gdje je iza mene? Pa puće tebi glava. Eno ga. Bjež, Makse, nemoj da mi puko tu. Sve vas dole negdje sa njim. Prati ga tu u Branko, pazi. Nemoj pričat. A meni sad se stoji. Nikolić, ti znaš da ako creeper vidi mene prvog, da tebi neće ništa. Ti vidio tebe povidio meni. Pa da, ali ti kažem, znači ja njega mogu udarat do ujutru, on meni neće ništa. Zato što je vidio tebe prvog. Majku njegam. Pa ja naravno uvijek vidi ružnije. Aj smijte se. Ljepše idemo da vidio. Ha ha ha. Može, čim vidi lomaču. Ovo ti lomača matir. On će ženu zapomat. A?
Ti ženu za pomaka. Neću ženog dete. I evo ti mati. Moj mali lomi. Znaš dolazi dete u školu. Kako se ti sine zoveš, pita ga učiteljica? Lomača. Lomača Kačareć. Kaj molim? Lomača. Pa sine, zar tebe roditelji toliko mrzi da ste dali time? Opalite lomi. Da. Da. Jel znate za Živojin? Ej, nemoj sad. Divajn. Ja ne znam. Kako se ti zoveš? Ja sam Znači, Živojin. život. Ja. Znači, Ne, ja sam život. Živojin, to znači životan. Ja sam pun života. Živojin. Kako rijetko mi. Daj, brate, ajmo mrak, vode puno, previše. Halo. Previše je kad bio, brate. Kod ovog ona sam night. Jes, ja sam potrebi. Nije, ajmo leć spavat. Ne možemo svi, nemamo svi krevet. A izađ, ja, evo. Nikol ću mrš napolje. Palim ja bul. Nemni Branku imao. Nikol ću mrš napolje. Daleko je to sa Pajserom u ruci, aj, Pajserom u ruci. Aj. Jeste spavat? Morate ući. Bad kid. Nikol, skucaj Pirate Ship ako hoćeš. Jer ovo Pirate Ship. Ne. Pa šta me ubio, brate, pa... Ne park je bul. Tag life. Jaj, pa village. Ej. Ćao. Oj, brate, moram otići poput stvari, jebote, nemoj densi kup stvar, densi. A brate, mili, a moguće me sačko lik i jednu strijelu čelu. Tag life, sine. A di je? Tako i mene. Tako je, kaže, to je Branko Nikolac. Aj, nisam, ja sam u srce. Ja to izljubav. Uj, šta se očistio? Da li je to vič? Čuje se neđe. Ha. Kupo zub. Ajde, sve mi vrati. Beba zombi, din se. Treba mu ga nekako. Katapult. Ne, sam pigmene. Ja ću pigmene opet. Branko je komplikovan napraviti. Buraz, probaj. Ali nemoj gledat video, probaj sam pravit nešto. Halo, brate, halo. Gdje je ovi moji ništa, kerovi, ma bole njihovo. To, sad ste se setli, jel? Hadi join the game. A gdje jesi bio? Ajde došlo da ih spavati. Gdje se, dođe vam, Nikolić, pomozi ti. Neko nek pomogne. Od čega? Pa juri me beba zombi, ne mogu da pobegnem. Ja moram... Zašto Ko će treba? mi počeo zagoravati njega? Pa se kad ušu na sebe. Ha? Pucaj, beba zombi, naj. A neće, nego me ubija, bu. Čuj, beba zombi, ubijaje. Pa najteže i pogotovo, mali smrdljivci. Prcasti, mali. Možeš ga pogoditi. Čekore, trčani. On treba da poleti. Red Bull daje ti pila. Vidiš pilo se kad prije Red Bull, njemu ne treba ništa. Pa ne treba on... Čuj, tapirati, ne treba ništa. Ima već. Njemu ne treba Red Bull, Nikolcu. Kola malo zombi, zašao kod nas, maš malo. Ajde, je on gori uopće? Ne znam, buraz. Ko? Mali zombi. Pa Pusti ga da ga udarim, da ga napadnu kerovi. Baci ga kerovima, ne ga liž. Nikolč, moraš spomerti. Prosti mu Što žutu. ne udara, pa? Buraz, ja sam tebe udarao ladno. On te udarao sve vrijeme. Evo, ubiši ga. Znaš kako si... Nisam htio tebe, majke, znaš kako si mi naleteo? Niko smijesti tog Branka, mali. Joj, ja trčim oko njega, metar oko njega, kako mene... Oko malog. Nije oko malo trči balkonio se, skod. Nisi ba išao frajer za tobom. Niko Koji je smijesti. bušao za mnom? Mali beba zombi te pod nogama bio balaj. Zato sam ti ubio slučajno.
Jebote, crkva. To je Kuran. Nikola, skonosi od Branko, vidiš da nije negativan. Majke, znači danas trigger happy. Molim. Evo sad ću. Jebote, jebote. Može ići Piješ malo. kavu, jel? Nećeš. Ovaj nos mi ubio, ovo je strašno. Ja. Treba sutra upala 6, sutra preko sve. Branko, kako je sekcija, Branko? Nemam pojma, buraz, pitat ću ja profesora. A Nikolić pitaj profesora sluga. Čuješ Nikolić? Pitat ću da, iskrije. Profesora pitajte kad je sekcija. Jesi to rekao Čordaševića? Čordaševića. Svinju, Čordašević. Miloš Čordašević. Koji je brat kopao tunel ovdje ispod moje planine, a to je Goran. Gdje sam ja? U Pušci. Ako najbolje padat u bloku, pa sam ne. Čuj Branko, jebote. Buraz, znači nisam htio tebi. Nisi ti htio? Pa šta ću sine? Pa poljubi ga Branko, ako ništa. Ej, bole me uva. Gdje mi... Ova. Ne id meni. Gdje sam ja? Jesi bre. Pa se pomjer smjesta jebote država. Eventi, dodika ti je. Sine, ode Dodo. Našao sam konja. Pa se pitam šta mu sin radi. Branko, još konja. Ne, Ja se isto pitam što radi sine. šta rade? Od Šta radi doktor sin? Sad. Ne radi ništa. Gdje gone tamo. Uživa. Ja. Šta drži Majrona na Fort Salmo dan? Njega propio voli kurac, čača ima para, čača sve. Ja ću ovu planinu odlučiti. Koju? Ovo... Neko bude tvoje, Branko. Vidim te. Dobro. A to sam ja rekao. Jebem ti krst. Goran, Odo podzemlja. ne pravo. Gorane, mi moramo podzemlji, otjeraše nas ljudi, hvala moj. Dinko, krtica. Ne, ja sam rekao, samo ovu planinu mi nemojte kopat tam vam. Nemojte pa gore već prošlo. Goran probušio. Koju si ti Nikolić rekao planinu? To kao kuda ti ideš? Jel? Kaže, ne možeš dita i to je moje. Nikolić, jel ta tvoja? Tu sam rekao. Gorane, smiješ ti tu, nije to ta. Ne, sad sam ošu piz mater, piću. Vratio se na početak. Ima i s druge strane, Nikolić. Ta planina je iza mene. Ta gdje si ti, to je iza mene. Pa zato što sam ja okrenut na drugu stranu, to jest kuća će biti na drugu stranu.